A taj neki sa kim je legla, što kažeš, posle par sati reality, kako njega komentaraš, s obzirom da je ove sezone skroz drugačiji od sezone Zadruge 3? Pa dobro, vidi i o tome isto. Jednostavno, takve osobe su za mene, što bi tako rekao, vazduh. Da, ali kako mišljenje imaš sad? Pa nemam, evo iskreno ti kažem, nemam nikako mišljenje. To meni je... Prosto, te stvari su bile i prošle su, nemam nikakvu emociju, nemam nikakav osjećaj. Apsolutno, da vidim osobu ispred sebe, znaš, ono, jednostavno ti to je dug peri. Izvini što te prekinam. Rekao je da si ti odnos prekinula naglo. Da si emocije, da li si ispratila, da li su ti poslali? Vidi, ma znam ja sve to. Da li je, vidi, ja sam... Da je on tebe prirodno prebolao, da si ti naglo? Da, pa izašao je baš na portalu to prirodno, aj tako da kažem, kako me... posle 15 dana preboleo, pa onda je 30. januara išla pesma to Da Bog da crkom mjesec žut, pa me opsuje, tako da je to ima mnogo, mnogo više. Reality je počeo u septembru, a to je bio 30. januar, tako da ja nemam potrebe za takve stvari da lažem, to je opet njegova stvar. Iskreno, ja nisam ta koja je napolju koja njega komentariša. On je taj koji mene stalno spominje unutra. Jesi li ispratila koliko je puta pogrešio ime svoje devojke pa je nazvom rekao Mina? Pa da, pa vidjela sam i to. Mislim, jednostavno, neke stvari ja jednostavno izbegam toliko sad da pratim. Ja imam svoj život bukvalno napolju i neke svoje stvari o kojima, eto, gde sam posvećena i... Ali opet imam taj telefon kada radim na tom Instagramu da mi jednostavno grupe šalju kako on mene spominje, kako on meša imena i sve to. Ali pitali su me baš kao da li ja mislim da je on mene prebolao. Ja sam rekla ja ne znam. Kad ste se vi poslednji put čuli? 3. oktobra prošle godine na dan mog ulaska u reality. Posle toga znači nikakav kontakt? Nikakav. Ni on tebi, nikakva poruka, pozdrav? Ne, ništa, apsolutno, to je baš ovaj... Tu smo sve presekli. Tu smo sve presekli, bilo je tako kako je bilo. Ja sam bukvalno od tog odnosa, mislim, ja sam to pričala u Zadruzi, ja sam od njega na kraju pobegla. Jer da je ta veza opstala, to bi bilo bolesno, ali Bože moj, mislim, ajde da kažem, to je neka moja klinačka ljubav. On se druži sa Stefanom Karićem i sa Jovanom, druži se i ti, pa da li su ti možda nekada oni nešto prenosili, da on pita za tebe, da kaže, da mu nedostaješ? Ja se izvinjam. Pa ne, nisu, ne, stvarno nisu. Stvarno, baš ni ja nikad nisam bila ta koja je ispitivala za njega bilo koga. Ispitivala sam kad sam bila u tom odnosu i kada smo raskidali dok nisam ušla u Zadrugu. Posle Zadruge stvarno nikad nisam nikog pitala za njega. Zaista, ja kažem, ja sam zaista nekog prebolela. Ta osoba jednostavno, meni više nije ništa. To je moja prošlost kao i svakom, možda od vas imate neku prošlu ljubav. Ravnodušni ste prema toj osobi. Ja znam koliko sam ja ravnodušna, koliko ga ne spominjem bilo gde. On je taj koji je tamo zatvoren pa spominje moje imena i sve to. A da li misliš da je on tebe prebolio? Pa znaš kako, ja ne znam... S obzirom na svo to spominjanje... Pa on najbolje zna šta je u njegovoj glavi. A kako se tebi čini, bacila si sigurno par puta? Pa ne čini mi se uopšte. Mislim da, ja iskreno mislim da je to sve ili možda nekim delom namerno. Da on to namerno radi. Ali dobro, Mina, možda i ovaj zatvoren prostor i kad se vratiš, što bi rekli na mesto zločina, onda ti se vratite neke emocije. Mnogi su to pričali. Ali onda se vratila u Zadrugu, a nije, na primjer, njoj Zadruga pomogla da ga preboliš. A tako ti da si bila napolje, možda bi se i pomirili. A dobro, ne, razumem ja i to. I on što spominje i sve to. I tako sam ja na početku iskreno pričala. Početak Zadruge 4, da. Pričala sam, ali posle nekog vremena sam stala. Ili je možda to nešto namerno, kao... Možda i to namerno. Možda je sve to namerno. Sve se to namerno radi tamo, ne znam. On zna šta je u njegovoj glavi. Tu je narod da po pitanjima i po... I tu su gledaoci i novinari, pa će oni to sada vide. Tu nije moje mesto, se ja s tim bavim. Kad si kod naroda, ja još jednom da napomenem da zovete na 0677 300 300. Posle 3. highlighta ćemo uključiti nekoga od vas, a isto da posetite red donje crta pitan za druga i tu možete da postavite pitanje za Minu.